Milanče, evo tebi i mene iz grada, carskog grada u Vrnjačku banju, kraljicu turizma i hotel Fontana i jedna lepa promocija tvoje pesme koju si ti napisao i aranžirao Anđeli u svili, Slavko Banjac i Marija Milenković ove će večeras pevati. Kako je došlo do saradnje? Pa ja Slavka znam ono, dugo, dugo godina. Upoznali smo se tako što sam mu ponudio par pesama za prošli album. Kad se posle dugo godina vratio, sad ja ne znam koliko ljudi znaju priču, neko zna, neko ne zna, čovjek je nestao, njega je bilo 25 godina, slučajno se srećemo, nas dvojica u Beogradu i spontano kreće tako neka priča. Ja sam napisao jednu prelepu pesmu, baladu, jednu koja se zove Jabuke na vetru. Ako nisi čula, obavezno možeš da poslušaš. Eto, obećaj. Ja ne mogu da lažem, da kažem jesam, čula, nisam. Znam da voliš emotivne pesme, balade, tako da imaš moju preporuku. Stvarno lepa pesma, Slavko je, ne treba trošiti reći kakav je Slavko pevač. I onda smo spontano tako počeli da sarađujemo i nekako zajedno uporedo sa tim smo krenuli da se družimo. Postao mi je faktički kao drugi Ćale. Kad god imam neku nedoumicu, traje mi neki savjet, čovjek je pun iskustva, pun znanja, pun muzike. Ja okrenem Slavkane, šta misli ti o tome? I on kaže, slušaj mali, nemoj da mi vrdaš tako. Elem, ovdje smo jednim lepim povodom, promocija pesme, u stvari duetske pesme, Anđeli u svili. Evo, imat ćete prilike večeras da čujete o čemu se radi. I rekli, evo ovako smo dobili jednu lepu preporuku da odmah skeniramo. Imate QR kod, oba vas baci tamo na spot. Večeras u 8 izlazi na kanalu PGP RTS-a i na još ja mislim Slavkovom oficijalnom kanalu, obrženo je sve to. Moj drug Zoki iz Barakuda benda, koji prati Slavka na nastupima, se je potrudio da to sve bude kako treba. Evo, ja čim sam ušao, ja sam se oduševio. Ne samo što vidim neka prelepa poznata lica, nego i ambijent je prelep. I onako sve je u nekom novogodišnjem ambijentu, novogodišnjem duhu, euforija puca, sve kako treba. Posle Ore, osim eto Slavka Banjca, potpisao si, moram da kažem, dosta dobrih albuma u ovoj 2022. godini i mogu da kažem da je ovo generalno bilo onako tvoja godina. Uspešna, možda ne samo moja, ali ja sam presrećen, završila se onako kako nisam očekivao na početku, jer znati sam, imali smo koronu, imali smo svašta nešto, ništa se nije radilo i onda evo 2021. onako, 22. bum. Ako se pojutru dajem pozdaje, 23. neka bude još malo gore i to je to. Ajde da napišeš jednu pesmu, vidi, ne može samo Nadica i Mala Mladenović kada pevaju dobre pesme. Ti da napišeš jednu pesmu i da okupiš novinare, pa da pevamo mi, da vidiš ti kako mi pevamo jer držimo mikrofon non stop. Ne, onda da napravimo novinarsko takmičenje. Može. Novinari Granda. Šalim se, nećemo spominjemo druge firme. Ali ne, novinarske zvezde. Može. Zašto da ne? Neka bude humanitarnog karaktera, naplaćivat ćemo ulazice. Sve ide za decu bez roditelja ili bolesnu decu i eto, pobedili smo na više frontova. Ja i ti možda napravimo čuda u sekundi nam. Vidi, ti i ja imamo ozbiljnih ideja, samo to ne smemo sve pred kamerama. Ono što je važno svima nama da znamo, da li već imaš u planu sada pri kraju godine neki novi album, novi pevač s kojim ćeš da radiš, nešto novo da se krčka, jer možeš da nam nešto otkriješ, jer verujem da već 2023. ćeš onako da kreneš od početka da je gaziš. Tako je, mogu ovo što je već izvesno, a to je, evo sutra, znači odavde direktno idem za Beograd, malte ne odmah direktno na promociju, isto pesma na koju sam jako ponosan, ja ne znam da li znaš ko je Edo Abdović, znači ja ću i dalje da ti pišem pesme, onda Čudna žena beše Vera i ne znam nija, čovjek ima puno hitova u karijeri. Eto, ja sam imao tu sreću u životu da on otpeva jednu moju isto duetsku pesmu, ali u pitanju muško-muški duet. Muško-muški? Da, sa Slavenom Đukanovićem, to ti je crnogorski Aca Luka, stav ga zovu. Sutra je promocija te pesme, eto, pesma se zove Tužni pesnik, tako eto, imaš moju preporuku i za to da poslušaš. Onda radi se novi album Nedeljka Bajića Baje, gde ću isto prisutan biti sa više pesama nego inače. Samo tako mogu da kažem, za sad još uvek ne znam šta će sve, ali stalno se nešto novo događa, pa možda bude još više, možda bude nekih iznenađenja i tako dalje. Onda
spomenula si Nadicu, imam za Nadicu jednu prelepu pesmu na koju sam ponosan. Trebalo bi uskoro dođe da je otpeva. I sad, ne znam više, ne mogu da nabavim. Ajde ovako mi reci, ja na primjer volim da pišem. Iz tog razloga se i bavim ovim poslom novinarskim. I kad budem imala svoje promocije, knjiga zvaću ti da budeš moj gost. Jedva čekam. Ali čekaj, ja to kažem, nek se krčka, zna. Tako je. Kada pišeš pesme, da li je to noć u pitanju, da li se probudiš pa zapišeš neku rečenicu koja svima nama dolazi pravila, u mislima? Nema pravila, evo sad sam radio neku pesmu u saradnji sa nekim Bugarima za Sandru Afriku i putovali smo za Bugarsku, morao sam tamo da radim, ono, da je produciram i tako dalje, produciram pevanje i usput, a Saša Kovačević me čeka mjesec dana da mu napišem neki tekst. Ja sam se nešto tu mučio, nešto nije išlo i ja ostavim to tako. Međutim, tako usput, pošto je put dug, jel te, od Beograda do Sofije ima se ide. Kliknulo i ja zovem Sale, rekao, imamo pesmu, kaže, stvarno, pevaj, ja mu otpevam, pa Miki, to je to. Tako da, nikad se ne zna. Ne znaš, samo od sebe dođe. Samo od sebe tako. Klikne, nekad se mučiš danima, nekad dođe za 10 minuta, pravila nema. Jel to pesme pišu romantične duše i ljudi koji onako znaju baš mnogo da vole ili jednostavno rođena si za to? Pa, znaš kako, onaj ko mene poznaje privatno, onaj ko me dobro zna, on me ništa ne veruje. Mislim, što se pesama tiče. A onaj ko me ne zna, on kaže, druže, pa su tebi stvarno sve lađe potonule kad pišeš ovakvu romantiku. Ja kažem, ne, nisu potonule lađe, nego jednostavno ja ne tražim inspiraciju samo u svom životu i svojim nekim iskustvima, nego slušam priče, osluškujem sve šta se dešava oko mene, pratim živote drugih ljudi, poznatih, nepoznatih, srećem ljude na raznim mestima i sve to deo inspiracije. To su kockice koje se slažu i onda se na kraju dobije jedna lepa slika. Eto tako. Eto, dobar si mi savjet dao kad budem pisala nešto i kad budem rešila nešto. Instrukcije su tu, pa sad od tebe zavisi. Naravno, mi se gledamo i u našem gradu. Ja se nadam da će u 2023. da onako baš bude dobrih pesama i dobrih albuma kao što je bilo u ovoj. Ne sumnjam u tvoj kvalitet i u tvoj rad. Hvala ti. I ono što mi je najbitnije da kažem gledalcima, da si stvarno jedan divan čovek. Hvala ti. I da te mnogo volimo. Na tome ti još više hvala. Posao je posao, a ljubav je ljubav. Jeste, i ja sam onako iskren, prvo novinar, a onda sam tvoj drugi. Tako uvijek je. Ćemo da pratimo sve što ti radiš, tako uvijek je. Smo za tebe tu. Tako je, hvala vam na tome i vidimo se uskoro, nadam se. Vidimo se obavezno, hvala. Ćao. Ti.